druženjem što se tiče Skyway-a. Otišli smo sa velikim očekivanjima da vidimo šta će da se desi na EcoFestu. U međuvremenu se društvo skupilo, malo se sama ekipa upoznala više, što mislim da je bio jedna dobra stvar, da se malo upoznamo i mi iz Srbije i neki ljudi iz Slovenije, Hrvatske i tako dalje. Mi mislim da je ekipa bila prava koja je bila na EcoFestu, mislim da su se dobro osjećali. Pokušat ću da vam dam neke informacije, možda koje ste znate, možda koje ne znate, ima tu nekih novih informacija. Da li ima neko ko je novi ili smo svi samo naši? Možda molio bih nove da mi se jave, jer onda ćemo malo drugačije da... Jače, a možete malo pojačati, ali ako ja pojačam, bojim se da će jedno da odzvanim. Da li je sad bolje? Evo, sad sam ja malo pojačao, nadam se da je sada bolje. Ok, idemo ovako korak po korak. Ja sam tu spremio nešto materijala, vidjet ćemo koliko ću moći da vam to prenesem. Od samo kretanja do EcoFesta pa nazad i šta se sve tu izdešavalo na EcoFestu. Ekipa se okupljala, bilo je interesantnih događaja kad su se pojavili na granici sa srpskim, slovenskim i hrvatskim pasošima, ali o tome nećemo da pričamo sada, ali možda kad se sretnemo pričat ćemo i tim dogodovštinama. Kretanje iz Budimpešte, što je bilo interesantno, bilo da već na avionu ste mogli da nađete stvari za čitanje o EcoFestu koji je bio prošle godine, izreklamirali su ga i pozivnice za ovaj EcoFest. Nije to tako ni nepoznato. Ekipa prava, mala, ali odabrana, Minsk, jedan od čistijih gradova Evrope, tako reći, bilo je interesantno da nema ni korpe za smeće, a nema ni smeća. Sve je čisto, mnogo čistije nego što bi čovjek očekivao i možda očekivao neki socijalizam ili ostatak toga, međutim toga tu nema. Bilo je dobro sresti sa ljudima iz Mađarske, sa vodećim ljudima, kao što je i Laslo Sivoš, i podeliti svoje iskustva i malo razgovarati sa njim ovako direktno i pokupiti neke informacije koje možda čovjek nije znao. Nakon toga, naravno, EcoFest koji smo svi mi očekivali. Mnoštvo ljudi iz mnoštvo zemalja. Ništa nije bilo drugačije nego što smo mi do sada videli na slikama, samo je jedno veliko iskustvo bilo što smo to videli sve uživo. Vrlo interesantno bilo vidjeti sve te detalje, ne samo na slikama, nego biti prisutan i vidjeti koliko ljudi iz razno raznih zemalja dolaze da vide sa velikim oduševljenjem, očekujući jednu vožnju, očekujući šta će vidjeti u ekoparku. Pravi festival je bio sa 4-5 do skoro 6000 ljudi. Skyway je dao maksimalno od sebe, mislim da je organizacija bila na jednom visokom nivou. Tu su bili predstavnici razno raznih zemalja, neki su se više isticali, neki manje, recimo kao što je Poljska, Mađarska, bilo je tu ljudi iz Engleske, bilo je to malo i crnih i žutih, zelenih, svih nas je bilo. Svi ljudi su se dobro zabavili i lepo su se proveli, pogledali su svaki detalj ekoparka, probali su neke voćkice tamo i povrći koje je šta već stigao. Svi smo se trudili da napravimo što više snimaka sa vozilima, međutim, pošto su vozili išle tokom čitavog dana, nije nam to nedostajalo do kraja dana. Interesantno je bilo voziti se sa vozilima, neko se vozio sa manjim, neko sa većim unibusevima. Interesantno, jedno kratko, ali slatko iskustvo, iz prostog razloga što čovjek kad ima osjećaj, teško je to da prenese sada ovdje ljudima koji samo slušaju sa druge strane, nisu bili, teško je preneti osjećaje koje su ga, impulse koje je dobijao tamo.
Tako da smo videli sve delove Eko parka, to znači da su oni realno napravili se tri vozila su nas vozila, svako je dobio po jednu kartu za vožnju. Nekom je vožnja trajala duže, nekom kraće, neko ima mogućnosti da se preveze to i dva puta ako je uspeo, što je retkost, ali je super. Videli smo i kargo, znači teretni deo programa, što je bilo interesantno. Mimo toga sva vozila koja su bila u opticaju, bilo je uslužnih ljudi za tehničke podatke, znači koga god je interesovao tehnički deo vozila ili način funkcionisanja vozila, mogao je da nađe osobe koje će mu odgovoriti na ta tehnička pitanja, što je opet bilo pogodno za ljude koje je to zanimalo. Mimo toga su se pojavljivali i dronovi, mali i veliki. Ovaj koji vidite na slici je u kompletu, znači radi na baterije, fantastičan je, razno manevrisanje je radio po vazduhu, mislim da Kristijan ima snimak, pa ako vam ga bude pustio sljedeći put, vidjet ćete da je to fenomenalna stvar. Mimo toga, znači tu je i dron o kojima se konstantno priča, znači jedna bespilotna letelica, bez pilota, bez posade. Znači to je nešto što sad trenutno ne postoji u civilnom vazduhoplovstvu. Napravljen je na bazi helikoptera K-2-26. Namenjen je za više stvari, pogotovo za opasne zone. To znači da sve ulete može da radi gde bi čovek, to jest pilot, bio u opasnosti, kao što su poplavljene zone, nepristupačne zone, gradilišta, zone visokog rizika, na primjer zona sa visokom radijacijom. Ono što se može znati o ovom vozilu jeste da može da ponese tonu i po tereta. Brzina mu je do 170 km na sat ili na čas. Domet je 465 km ili nekih 3,7 sati leta. Nadamo se da ćemo ga uskoro videti i na delu, jer je izgledao jako, jako moćno, a za detalje ćemo da vidimo. Druga stvar, ono što smo mogli da vidimo jeste jedna nova vrsta unibajka, koji su u stvari nije unibajk nego uniwind. Staza je bila postavljena iza njega, ali je on bio nama pristupačan da malo posedimo i pogledamo unutrašnjost. Ono što karakteristiše ovo vozilo jeste da je jednostavno i lako, znači prvenstveno je praktično, možda nije najveća lepota u paleti Skywaya, ali je najpraktičnije i najjeftinije vozilo. Treba se koristi, znači ono što je Skyway planira za gradsku upotrebu ili prigradski saobraćaj, elastična laka gradnja omogućava da se na ovaj način za kratko vreme prebace ljudi ili stvari sa jedne deonice na drugu, pogotovo tamo gde su mesta ređe naseljena i na daleke destinacije. Maksimalna brzina ovog vozila je nekih 150 km na sat. Ono što ga karakteristiše, kao što sam rekao, jeste funkcionalnost i jednostavnost. Može se kombinovati da radi prevoz tereta, ne samo ljudi, ili samo jedno ili samo drugo. Sve je pojednostavljeno, baš iz tog razloga da bude što ekonomičnije. I sama staza je super laka za njega i zato je super lako i samo vozilo. Može da ponese samo dve osobe ili opterećenje 150 kg. Mimo toga, tu je i Unimobil, električno vozilo. Treba znati da preko 130 miliona ljudi u svetu živi sa invaliditetom i sam Junicki je već u samom startu projekta izjavio da će maksimalnu pažnju posvetiti njima. Tip L7 ima pogon na 4 točka, to je vrlo interesantno. Prazno vozilo je 400 do 990 kg zavisnosti od varijante i maksimalna brzina tog električnog automobila je od nekih 45 do čak 100 km na sat. Dopuna akumulatora je 10 sati.
Ono što je još interesantno za Unimobil jeste, kao što ste videli možda u svom web ofisu, da možete da se javite i pošaljete moguće ime za taj električni automobil i da dobijete nekih 100.000 udela, to jest deonica, ako vas je zvuku ili ako im se sviđa ime koje ste vi poslali. Mislim da nikad jeftinije čovjek nije mogao da dođe do 100.000 udela. Treba iskoristiti šansu, budite kreativni pa probajte da smislite jedno takvo ime koje može biti simpatično svima. Mimo toga malo sam razgledao, pripremio sam jedan mali deo o tome šta se dešavalo u Eko Tehnoparku i šta je sam Anatolij Junicki u svom govoru pričao, pa ću to pokušati malo da vam prenesem. Možda prevod neće biti perfektan i nemojte to uzimati zdravo za gotovo, to je bio govor Junickog, ne izjava kompanije. Znači ne možemo je uzeti po meni kao zvaničnu informaciju. Ovdje na slici vidite tu super laku konstrukciju na kojoj bi se taj Univind trebao kretati. Konstrukcija je skroz jednostavna i laka i ima minimalno materijala u njoj jer nema potrebe da bude previše čvrsta. Ekipa je bila fantastična iz jednog razloga kad smo se više upoznali i družili. Videli smo da imamo mnogo zajedničkog, mislim da su nas ovako birali ne bi nas sastavili. Nakon Eko parka tu nam je bila i konferencija koja je bila za nekih 600 ljudi, organizacija isto na visokom nivou, svi smo mi došli sa nekim velikim očekivanjima i očekujući nove informacije što se tiče gradnje, jer svi mi to očekujemo, kad će i šta će, zbog čega će i zašto neće, i zašto već nije. Ono što se dešavalo, što je Junicki izjavljivao, ćemo ovako malo redom. Izjavio da je pre pola godine počeo tražiti rješenje i mogućnosti da u drugoj zemlji izgradi testni kompleks za brzu prugu prvenstveno. Danas to može da zvanično izjavi da je to našao i da su to Ujedinjeni Emirati, Arapski Emirati. SkyW je dobio podršku vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata, što je vrlo, vrlo bitno, znači nisu samo privatnici, ne žele samo privatnici da grade destinacije, nego i sama vlada to podržava. Međutim, ima tu još mnogo stvari koje treba da se dogovore, pregovaraju iz prostog razloga što je njihova klima sasvim drugačija nego u Belorusiji. Oni su izjavili da imaju veliku potrebu za ovakvu vrstu transporta koja je prvenstveno ekonomična i sigurna, ali je pošto kod njih, kao što sam malo pre napomenuo, klimatski uslovi i prirodni uslovi sasvim drugačiji nego u drugim zemljama, kao što su velike vreline, visoka vlažnost vazduha, jaki vetrovi u vazduhu lebdi so koja se posle spušta na tlo i u vodu i uništava sve stvari, u suštini svaku strukturu tehnike. Imaju pesak koji nije kristalnog oblika nego je okruglog, tako da pesak, veliki vetrovi i prašina ulaze svuda gde god je to moguće. Ujedinjeni Arapski Emirati prvenstveno žele da vide na delu vozila u njihovim uslovima. Vlada Ujedinjenih Emirata dala je reč da je zainteresovana za gradski brzi kargo prevoz, pogotovo za kontejnerski. Što je dobro, to znači da čitavu paletu su zainteresovani. Gradnja je najavljena za septembar mesec. Da pokažu koliko u stvarnosti žele SkyWay, dali su 50 hektara SkyWayu, gde će biti izgrađene dve deonice. Jedna će biti na 2,5 km duga gradska linija i kargo kompleks, gde će biti prikazan i kontejnerski transport do 35 tona prevoza. I brzina tih vozila treba da bude testirana na 150 km na sat. Druga pruga će biti 25 km,
po svim planovima trebala bi biti testirana na 600 km na sat, to jeste želi se postići 600 km na sat. Kasnije bi se ova deonica produžila na još 60 km, gde predvakumski hiper u hiperu cev će se graditi i dostići će 1250 km na sat. Znači, to će biti dve kombinacije. Junicki je izjavio da na ovom projektu on radi već više od 40 godina i da u prošlom veku 70. godina do danas sva tehnička pitanja su se već rešila. Ova tehnologija će biti jedna velika prekretnica u transportu, a kardinalno se razlikuje od Hyperloopa Elona Muska, što je vrlo, vrlo bitno. Emirati su nam obezbedili zemljište, rekao je Junicki. Bez obzira na to da je tržišna cena, bez obzira na to što je cena velika, samo zemljište koje su dali od 50 hektara, tržišna cena je 750 miliona dolara i to je Skyway dobio besplatno. Jedno ovako veliko ulaganje u Skyway je vrlo skupa stvar, ali znači da su nam Ujedinjeni Arapski Emirati postali partner. Treba da znamo da su Emirati uvek prednjače u svemu, kao što smo videli, mnoge stvari se dešavaju kod njih, znaju da naprave skijalište usred pustinje, samo da bi privukle ljude, to znači da se više orijentišu ne na naftu, nego na sam turizam i žele da postanu prvi u mnogim stvarima u svetu. Prvenstveno, jedan od tih stvari jeste jedan svetski centar za inovacije, razvoj i infrastrukturalnu tehnologiju, koji žele da se gradi tamo, znači da bude Stream dolina, kao što je dolina, Silikonska dolina u SAD, u Sjedinjenim Američkim Državama, gde ne bi samo žičani transport bio testiran, nego i tehnologije koje su povezane sa tim žičanim transportom i tehnologijom. Tu su i zelena energetika, mimo toga, pošto oni imaju sunce, testirano bi bilo svi ti solarni paneli, o čemu se konstantno priča da se trebaju i mogu graditi u same rute, da bi sama deonica bila van mreže, znači samostalna. Tu su mimo toga pametni linearni gradovi, tako da u svim segmentima Arapski Emirati su otvoreni za saradnju, što je jako dobro. Junicki je rekao da su to naši prvi ciljani projekti u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Ima ih više od 10, čija sveukupna dužina je više od 1000 km. Tu su znači kargo promet uračunat gradski, međunarodni. Vrlo interesantno da to možda dođe i do povezivanja recimo Emirata, Egipta, Saudijske Arabije. Znači ima tu kombinacija za koje još zvanične informacije nemamo. Treba da znamo da se u Emiratima neće graditi samo test staza, nego će se graditi i redovne deonice. Tu će biti i inovativne tehničke platforme, gde će se graditi, tako reći, kompletna jedna infrastruktura, tako će ljudi vidjeti na delu rad Skywaya, što će biti povoljno naravno i za Skyway, transport i njenu kompletnu infrastrukturalnu tehnologiju. Skyway žele da bude lider u celom svetu i tu će biti, tako reći, prvi korak odakle će se koraknuti za sve ostale deonice. Isto tako će se otvarat će se mnoge stvari unutar ovoga, kao što su, da ovako složim, treba da znamo da je Skyway krenuo kao jedna mala kompanija, ali se u međuvremenu razvijala i razvija se enormnom brzinom. To znači da se mora širiti, neminovno je.
Tako će se otvarati centri za istraživanje, centri za obuku, planiranje, centar za proizvodnju. Ono što još treba da se zna jeste da najverovatnije u oktobru mesecu će doći do jedne nove faze razvoja, to jest prikazat će se nova faza razvoja. Investitori će imati mogućnost da zamene svoje deonice na blockchain platformi, to je obećanje Unitskog od samog starta i ako sam ja to dobro preveo, on je izjavio da će se to raditi u segmentima, to znači da će po fazama kako su ljudi kupovali deonice, tako po fazama ljudi dobijati mogućnost da zamenjuju svoje deonice ako budu želeli za kojine, a kojine će moći da unovče za fiat valute, to je za bilo koju valutu koju budu želeli i moći će da izvade svoj novac koliko budu želeli. Što je opet jedna pogodnost iz prostog razloga što Unici kaže da firma sve ispunjava što je do sada obećala. I mislim da je to, mislim da smo na pravom mestu u pravo vreme. Kako smo otišli na Ecofest i u Eco Technopark, sve se videlo da se maksimalno daje ka nekom kvalitetu i žele da ispune ono što su do sada obećali. I konstantno se radi na tome da ono što je obećano da se i malim investitorima ispuni. Ne znam koliko se zna ili koliko znate da je najveći investitor i dalje Anatolij Unitski. To znači da je on sve što je imao, sve svoje uložio u Skyway i dalje ulaže sredstva u Skyway, znači vraća novac u investiranje Skywaya. I on je jedan od koji je najsigurniji u svoju investiciju. Što je vrlo bitno, raste i tržišna vrednost Skywaya. Kao što ste prošli put čuli od Balinta, otvoren je Royal fond, prvenstveno oformljen za uplate investitora iz Amerike, Kanade, Engleske, znači za one države koje nisu mogle do sada kupovati iz raznih, zbog nekih raznih zakonskih regulativa. Bilo je tu nekih reči o tome da su najviše se plaše za svoje pakete i mali investitori koji su uložili 200-250 dolara i misle da jedva čekaju izlazak na berzu i najskeptičniji su. Možda je to jedan od razloga što će omogućiti ljudima da prodaju svoje deonice ako budu želeli. S tim, ono što će postići sa time jeste da će potražnje za kojine biti mnogo veće i bit će pomeranja na samoj berzi. To znači da će vrednost kojina biti veća. Svakim danom sve veća i veća. Ono što smo još doživjeli u Ekoparku jeste da su nas dočekali sa maksimalnim, maksimalno su nas ugostili, a što se tiče samog Minska, mislim da je jedan ogroman grad koji treba doći i treba posetiti. Mimo toga sam govor Junickog i na konferenciji je bio mnogo kraći recimo nego na Ecofestu, gde je držao govor skoro nepuna 2 sata. I davao je ljudima informacije, moglo se pitati, moglo se sugerisati. Druga stvar je vrlo interesantno da je sve što može da bude transparentno u firmi je transparentno. Velika su očekivanja i velike će biti koraci u skorije vreme, samo treba da budemo dovoljno strpljivi kako bi sama kompanija izrasla i stala na svoje noge. To znači da čim Emirati budu uplatili svoje prve projekte, čim se bude videlo da Skyway vozila funkcionišu i u njihovim klimatskim uslovima, automatski će kompanija krenuti jednim velikim intenzitetom da radi, to jest još većim nego što je sada. A tu je naravno i Švajcarska koja forsira gradnju tih par kilometara za bliže skijalištu, što je opet dobro, znači gradnja u srcu Evrope. Kao što vidite ili čujete,
radi se na više frontova, pregovaranja su i za male i za velike projekte. Veliki su dobri iz prostog razloga što će ući jako puno novaca u Skyway i bit će novca i za nas investitore i bit će novca i za sam razvoj, što je jako dobro. A ako sagledamo drugu stranu, tu su male destinacije u srcu Evrope, gde će se i u Evropi videti da Skyway funkcioniše i neće se više morati dokazivati da li taj Skyway radi ili ne radi, da li je to sigurno ili nije sigurno, jer će pokazati samo, neće se morati dokazivati više ništa. Vrlo interesantno da smo malo nestrpljivi, ali mislim da kada krene gradnja na jednom mestu, drugom, trećem i petom, Nica će lagano same destinacije kao pečurke posle kiše i onda ovde više nema stajanja i onda će se obistiniti ono što je Junicki rekao, da će 50% dominirati tržištem prevoza. Treba da znate da je 50-60% godinama dominirao avio saobraćaj u prevozu do par nekih godina i sad je to palo na nekih 36%, tako da Skyway u svim segmentima ima mogućnost da napreduje. Kao što je Junicki rekao, sad smo već došli u treću fazu, to jest prvo su nas ismevali pa su nam klimali glavom pa su rekli da je sve to prevara i tako dalje. Sad su došli u fazu da se bore protiv kompanije jer su videli da je Skyway jedna ozbiljna kompanija koja je konkurencija mnogima, bez obzira što se nije tako postavila. Zbog čega coini? Znači, to će biti prvenstveno za one koji razmišljaju prodaju pre izlaska na berzu. I njima će se omogućiti pogotovo... Da, koji nam će ovaj putnik platiti prevoz. Tu se pravo, ali će se moći napraviti varijanta prodaje. Znači, to je Junicki izjavio i toga se drža, pogotovo što je njima prošlo već 3 godine, tako da imaće tu mogućnost među prvima da naprave ako budu želeli. Ali pre ili kasnije to će se omogućiti svima. A sledeći korak je izlazak na berzu. Ono što bih ja dodao što se tiče izlaska na berzu, treba da shvatimo jednu stvar, da izlazak na berzu nije jednostavna stvar, bez obzira što kompanija konstantno radi na tome, kao što i papirološki i zakonski mora da ima određene stvari koje mora da ispuni. I da bi izašla na berzu, kompanija mora imati priliva, to znači da gradnje moraju da krenu, da bi kompanija imala priliv novca, jer jedino na taj način može održati cenu deonice i jedino na taj način će napraviti tu stvar da će zaintrigirati ljude, će videti da gradnja kreće i da se grade mnoge destinacije. To znači da neće biti zainteresovani samo investitori, nego investitori i za gradnju. A investitor za gradnju je zainteresovan iz vrlo prostog razloga, što je Junicki rekao da zavisnosti od koliko ljudi će koristiti, kakav će biti kapacitet određene linije, da od godinu i po dana manje linije mogu da se isplate. To znači da su investitori jako zainteresovani za tu vrstu gradnje, a neke malo veće deonice maksimalno za neke 3 godine mogu da se otplate, što je jako dobro, jer ako realno sagledate situaciju, teško da vam u bilo gde da investirate u neki veliki projekat vam se vraća novac toku 3 godine, pogotovo ako je to neka investicija od milijardu, dve, tri ili 10 milijardi. Ali vrlo je bitno zaintrigirati i zainteresovati velike ljude da investiraju u gradnju, a druga stvar da budu zainteresovani da kupe naše deonice i da potražnja bude veća nego ponuda. To automatski donosi to da će cena deonice da raste i to ne malom brzinom.
šta će biti profitabilniji coin ili deonica, pa coin će možda biti u samom startu verovatno profitabilniji, ali nakon toga deonica dugoročno uvek može i biće profitabilniji iz prostog razloga što će vam profit donositi iz svih projekata. Jer ako sagledamo samo recimo Ilona Maska koji je izašao sa relativno malom cenom deonice i sa jednim električnim automobilom i sad je oko $300 ima cenu, sasvim je lep rast za relativno kratko vreme, za par godina napravio. Skyway može napraviti mnogo veće odskoke jer nije samo jedno vozilo u pitanju, nego mnogo više destinacija. Ali pošto pregovori idu i na stranu velikih i na stranu malih gradnji, to može biti dobro jer se može otvoriti pre ili kasnije, znači sve te kapije, i onda će tek Skyway prosperirati, tako da moramo biti strpljivi što se tiče tih stvari. Budimo svesni da Skyway radi jednu inovativnu gradnju i hoće da uvede u transport nešto što do sada u svetu nije funkcionisalo, i to je ono što teško prolazi, znači ljudi se bore protiv novosti. Prvo se plaše, a posle toga kad vide da je to dobro, onda se već konkurencija bori protiv toga. Pošto nisam, nemo se koncentrišem na dve stvari, samo do jedne i to do pola, pa ću se ono pretrčim ovde šta ste me špitali, jer nisam sve video. Izlazak na berzu ne mora značiti da bude odgođen na par godina, iz prostog razloga što će kompanija odrediti nakon 15. faze kad bude spremna za izlazak, kad bude već dovoljno stabilna, ali po sadašnjim informacijama koje smo dobijali, ono što se do sada vidi, do kraja septembra će se tu mnogo što izdešavati i do kraja godine može svašta da se promeni, jer ja sam u ovom projektu od oktobra meseca prošle godine i do sada se jako mnogo stvari izdešavalo u pozitivnom smislu, i vidim da se to tek sad zahuktava, bez obzira što mi ponekad imamo osjećaj da je to malo onako utihnulo. Pregovori su na više strana se radi i samo se čeka kad će to da krene, jer čim uđe ima novca, ima ulaza u kompaniju, to znači da i kompanija staje na svoje noge i automatski lakše može da korakne da izađe na berzu. A to ne znači da ne može da se desi 2019. ili u krajnjem slučaju negde 2020. Da, zahvaljujem Kristijanu na pomoći. Ne znam da li sam vam razumljivo preneo što je tu Junički pričao. Ako imate možda već neko dodatno pitanje na koje mogu odgovoriti, slobodno ga postavite. Jer pošto je ovako vrela, zato što su ovako vreli dani, nisam htio da vam dužim vreme, nego da vam samo konkretno dam informacije, pošto više volim konkretne činjenice da prenesem koliko god je to moguće. Ako ih ima i koliko ih ima, pa da znamo u kom pravcu sve to funkcioniše. Možda nisam baš najbolji govornik da pričam na prazno. Ono što treba da se zna, da sem Eko parka Da, za to treba vremena, tu ste u pravu, da bi firma počela da gradi. S tim da treba da znate da se gradnje kreću tako da su automatski isplaćene. To znači da novac već ulazi u kompaniju. Nakon godišnjeg obračuna, možete dobiti dividendu bez obzira da li je kompanija izašla na berzu ili nije. Ono što sam htio još da napomenem jeste da je Junicki rekao da
bez obzira što će se mnoge stvari preseliti u Ujedinjene Arapske Emirate i da će se tamo isto graditi testne staze i da će zbog toga što Arapske Emirate posećuju mnogo, mnogo veći broj ljudi nego Belorusiju, znači realno ljudi u Belorusiju dolaze ciljano, dok u Emiratima se obrne mnogo više ljudi i mnogo veći je marketing, što kompanija može samo dobro da dođe. Marina Gorka ostaje i dalje i razvija se i narednih 100 godina će se razvijati, takav je neki plan, jer je to osnova i tu će se i dalje testirati i graditi i širiti kompletan sistem. Mimo toga, naravno, tu će biti i Arapski Emirati, kao što je planirano, bit će tu još nekih dodatnih destinacija. Koliko ja znam, prvi projekat u Emiratima je Abu Dhabi, linearni grad, a jeste u planu Abu Dhabi, Dubai, brza pruga. Ali pošto je ovo bila izjava Junickog, to znači da ne možemo to da uzmemo kao izjavu kompanije, znači ne mogu da kažem da je to zvanična informacija dok se ne pojavi na zvaničnom sajtu. Ukoliko kompanija nakon obračuna ove godine bude imala profita, onda će isplatiti naravno dividendu za 2018. godinu, to je 20% od neto profita kompanija isplaćuje. Da li će se to desiti, to zavisi od dešavanja od septembra do decembra ove godine, šta će biti i kojom će to dinamikom ići, pogotovo kretanje gradnje i isplate deonica koje su već potpisane. Otprilike što se tiče činjenica, što se tiče mene, mislim da su to bile stvari koje sam hteo ovako ukratko i sažeto da podelim sa vama. Ne znam koliko ste zadovoljni, koliko ste dobili informacije, koliko ste očekivali. Pokušao sam da skupim najviše informacije što je bilo moguće, što se izdešavalo ovih dana i da to malo posložim. Pošto ste ovako lepom broju okupljeni, ako imate još neko pitanje za koje možemo da odgovorimo, slobodno postavite. Ako nema nekih konkretnih pitanja, ja bih u suštini završio ovaj letnji kratak webinar. Nadam se da ste dobili dovoljno informacija za barem jednu, dve rečenice više nego što ste znali. Vidimo se neki drugi put ili se čujemo, to je za sada. Želim vam prijatno veče i vidimo se uskoro i čujemo se uskoro neki drugi put.